Dobro jutro, ljudi, dobar dan svima. Dobrodošli u emisiju Ustane. Dobrodošli nazad, nije te bilo. Nazad. U emisiju Ustane. Vratio se Coni iz Kraljeva, vratili smo se mi u naše udobne foteljice. Danas sa našim Nikolom Stanimirovićem, novim gostom. Nikola Stanimirović je najpoznatiji mađioničar u Srbiji. Znači, Nikola izvodi razne trikove. Bio je kod raznih youtubera gostovo i evo, kod nas je danas na Red TV-u došao. Hvala što si došao. Hvala ti kao prvo što si došao. Nikola će vam pokazati neke trikove, radit ćemo jako zanimljive izazove sa njim. I za početak, čao Nikola, dobrodošao. Ćao, hvala, bolje vas našao, hvala na divnom predstavljanju. Nema čemu, svaki put malo da ishajpujemo to. Eto, to, da. Malo da dignemo ego gostu. Studio je predivan. Hvala. Da, gledao sam neke vaše epizode, svidjelo mi se ovo što radite, ali da, uživo je još lepše studio, definitivno. Hvala, hvala. To da čuju budući gosti, da dođe. Dođi tamo, da. Da. Čekaj, još smo krenuli sa izazovima, znaš, za sad da je super. Ja, na kraju. Treba da se brinem. Dobro. Treba mi da se brinemo. Pa mislim da vi više. Vidio sam da si ponao neki upaljač, da si ponao karte, imamo tu, šta još imamo? Da sklonim kosu, da slučajno ne zapali. Rubikovu kocku imamo. Eto, sve. Nisam ponao, ja to je Cone donio. Da, ga nešto testiram malo kasnije, ali kao vidjet ćemo polako. Dobro. Uglavnom ljudi, da, ne veruju moje trikove, misle da su fake, tako da ja sam njemu rekao, možeš slobodno da poneseš neku kocku, ja to nisam ni očekivao, ali poneo tu kocku. Da ne misliš da si namestio nešto, ali? Da. Generalno mislim na YouTube-u, na TikToku sve može da se ne montira. I tako kad neko sve radi u real time-u i ne montira, ljudi ne veruju da je to zapravo real time, jer prosto ono svi fejkuju. Tako da, sad ćemo se uveriti da nije tako. Evo Nikola, malo o tebi da samo uvedemo u priču ljude, kad si ti počeo s trikovima? Kad si počeo da vežbaš? Kad si počeo da radiš to? Ja sam pre 6 godina počeo sa trikovima. Mislim, pasivno sam u suštini počeo negde pre 10 godina, ali to je bilo onako nešto, znaš, kao neki trik. Kao zamisli kartu, ha! Da. Pa ovo je tvoja karta. I tako onda je to bilo kao pogoditi kartu, ovo ono, ali negde oko sredine osmog razreda, osnovne škole, sam počeo realno da radim malo više i to je sve išlo ka nečemu većem i evo, sad gotovo radim trikove svaki dan. Eto te na redu kod nas. Da, na televiziji, da. Imaš neki trik za početak da nam pokažeš nešto ono da... Pa, ajde, smislit ćemo nešto. Neki trikić. Ti će ovako pospana, možda mi pokažeš 2 prsta, ja ću kažem wow, bukvalno, tako da... E, onda mi neće biti da... Da, neće biti. Evo, pa recite mi, od vas ovde, ko je najpovezaniji? Pretpostavljam da će to biti vas dvojica, ili tako? Pa, najviše se drugi, da. Ajde, kažemo razvojica. Ja se izvinjam što tebe moram da izostavim, ali imat ćemo posle u drugom segmentu. Da, odemo. Ne, u drugom segmentu nešto za tebe. Počet ćemo sa špilom karata, ali samo pre nego što počnem sa špilom karata, treba će mi nešto posebno odavde, jedna posebna... Izvinite, ovo sam... Bro! Ovo je zapravo bilo toplo, ovo je stvarno vatra. Bro! Kao što rekao, neka posebna karta će nam trebati. Jesu mi obrve tu, molim vas. Zapali se tako ko nekad kartu, na novčanu, da. Desi se, da, i meni. Gore pare. Treba nam jedna posebna karta, ja ću staviti na neko vidno mesto, najbolje je ovde negdje stavim, jel? Dobro. Da ja nemam pristup, da vi nemašte da vidite koja je karta, nemajte gledaš. Dobro. Okej. Možda. Najbolje je tako da ne gledaš iz nekih uglova, da ne vidiš koja je karta. E, dobro. I sad, pošto sam rekao da će mi trebati vaša pomoć. Što treba da ti uradimo? Treba da izaberemo jednu kartu. Treba da izaberete kartu, znaš da obično to mađaniče rade ovako, ali mi ćemo malo na drugačiji način, ne moramo tako da radimo. Mi nismo klasični. Mi nismo klasični, da. Ajde samo, ja ću proći ovako prošpilat i reći u nekom trenutku stop, jel može? Stop. Stop. Ovo će biti tvoja karta. Smijem da pogledam. Smiješ, naravno. Mislim, ne znam kako bi drugačije radio trik. Moraš da pogledaš kartu i dok on pokazuje kameru, evo Cone, možeš i ti isto tako. Stop. Stop. Ovo će biti tvoja karta. Okej. Pokažite oba kameri, pokažite Jani, ali ja neću da gledam. Videla sam, sve sam videla i sretila. Bukom plašim se. Kako bi apsolutno bili sigurni da ja ništa tu ne muljam, što kažu ljudi. Evo, ja ću vas pustiti da ubacite kartu negde u sredinu špila. Može. Tvoja karta. Tvoja karta. Ubačeno. Odlično. Znači, vaše karte su sada izgubljene, negde u sredini ovog špila. Ja ne znam gde su, vi ne znate gde su. Vi znate koje su karte, ali tako? Od prilike, ako nisam zaboravio. Znam, pamtim ja. Na to mi se dešava, znaš kao radim ti trik, kao samo na kraju. E, ja sam zaboravio. Koja je tvoja karta? Jo, koja je bila moja karta? Ona trik pola sata. Da, trik pola sata, ja ne. Da, okej, snaći ćemo se. Pošto ne znamo ni vi ni ja pozicije vaših karata, možete da mi pomognete za početak time što ćete mi reći, evo, reci mi ti koja je bila tvoja karta i ti, naravno, reci mi ja bih karta. Da ti kažem? Da.
7 karo. I? 4. Tref. E, dobro, zapamtite. 4 tref. Pažljivo, posmatraj. Crna. Vrh ovog špila, okej? Da. Okej. Rekao se 4 tref, jako polako prođemo malo rukom. Da, trebalo bi da se stvari. Bro, šta je ovo, brad? Jopodno se 4 tref pojavila na vrhu špila, WTF. Šta je ovo, brad? Okay, ali ja gledam pažljivo, ja gledam pažljivo. Da, ja hoću da ga isprozivam. Ha, video sam da si to radio. Dovoljno da trepneš i ode sve. I gotovo. Znači, ne ispratiš. Okej, ajde da učinimo. A njegovu kartu si iskolirao. Da, ti nisi bit. Kao sedam šta. Da, to je kretrik. Okej, e sad. Ajde da učinim ovu kartu unikatnom. Evo, uzmi Sharpie marker i potpiši sam ovu kartu. Da ti upropastim kartu? Upropastim i kartu. A, u redu. Odlično, dobio sam lepi potpis. Ovo sad mogu da prodam. Ovo je sad vredno. Licitacija. Okej. Sad, pažljivo gledajte vrh špila i reci mi samo, koja je bila tvoja karta? 7 karo. 7 karo. A sad sam bitan. To se sve menja, moji trikovi su ti roller coaster. E, gledaj pažljivo ovu četvorku, okej? Okej. 1, 2, 3. To neće postati 7 karo, to je postalo 7 karo. Ovo bi trebalo da je magija, ljudi moji. Bubukalo magija. Mislim da drugo objašnjenje za ovako nešto nema. E, kao što sam zamorio od Soneta, potpiši si ti, molim te, na ovu sednicu. Šta misliš, koliko bi, na primjer, meni trebalo da naučim taj trik da uradim, pošto ja nemam iskustva, na primjer. Primjera radi. Prvo da uradimo trik. Da, ajde da završimo pa ćemo onda to dokumentarišiti. Na tehničke stvari. E sad, mi smo rekli da ovdje postoji jedna misteriozna karta ispred nas. Što tu piše Coney Duxa, nema šans. Pa ne mogu da jedna karta nije Coney Duxa, može da piše samo jedna, je li tako? Dobro, ne mogu. Ja vam dajem izbor, znači ovo nešto nevjerovatno. Da li želiš da se ovdje stvori tvoja karta ili Duxina? Ne moguće. A? Ajmo, pipnuće je lik. Pazi, ovdje se nalazi Duxina karta ispred mene. Da li želiš da se ona stvori tu ili tvoja? Znači, to je sad free choice. Jer ajde, pošto Jana nije u triku, Jana, hoćeš ti da odlučiš. Da li želiš da ovdje bude Conetova ili Duxina karta? Šta je više magično? Duxa. Duxa, pošto vidiš ovdje. Da, da. Bilo bi još magičnije. Okej, da bismo učinili da Duxina karta dođe ovdje, potrebno je da... Znači, gledaj vrh špila. Prvo pretvorimo Duxinu kartu u Conetovu kartu, jel? I sada polako ovako uzmemo, jel te, nevidljivim putem ovu kartu. Nestala je, karta je nestala. Nije tamo Duxina. Ne, ja sam se šalio ovdje Duxina karta, ali ovdje... Moja. Ne mogu se. Sve vreme nalazi, iako si je malo pre video tvoja potpisana karta, da. Šta? Pa malo pre potpisao ovdje. Pa da, malo pre potpisao ovdje, da. Kako se tvoja karta co nalazi tu? Sad je potpisao bukvalno. I niko nije prebacio. Što ste zbunjeni toliko? Što to je samo običan magi? Ne, ne, ajde, dok ste toliko zbunjeni da vas zbunim do kraja. Ajde, spruži malim tu ruku. To može vi. Ja ću ti staviti ove dve karte u ruku. Približi se samo malo. E, ti preklopi njegovu ruku. Ovo je malo gej. Pa jeste malo gej. Jeste rekli da ste najpovezaniji, nisam ja kriv, iste kriv. Znači, ja sam lepo rekao da radit ću. Ne, hoćemo nas dvojicu. Pa eto sad, dobro radit. Evo ga thumbnail za emisiju. Okej, i sad, ako ste skoncentrisani dovoljno dobro, vas dvojica ste bliski, jel' tako? Uz malo magije. Pomeri polako ruku i vidjet ćeš kako i vaše karte u ovom trenutku mogu da postanu bliske. Odnosno, da postanu jedan spanak. Ne. Čime se zalepio ovo? Meni mozak eksplodira, bukvalno onako... Daj, molim te. Ne verujem. Hoću joj pipnem. Brate, stvarno... Svaka čast. Stvarno se spojile. E, mislim, kad gledaš te dve karte, znaš ovaj... Ajde, Janin potpis, nek se pojavi, molim. Potpisi da se pojavi. Znači, one mogu da budu odvojene ovako, kao što ste vidjeli, ali mislim da je bolje za suvenir da imate jednu spojenu kartu. Neću, brate. Neću. Bukalo neram. Neću vas tako kao uspojeno, da. Okej, eto to je bilo to za sad, ja ću ovo da ostavim sa strane. I šta ti rekao, koliko ti naprimer trebalo da naučiš to da uradiš? Pa, znaš kako? To je vežba, vrlo. Jedan trik konkretno koji god gledao, ja sad ne znam... Šta? Noš ćete posle baciš karte. Da, ćemo se gađati kartama. Ajde, znaš da vas kartama? Naredni segment. Onda ćemo da se gađamo kartama. E, može pola-pola i kartama. Može, može. Okej, izvini. Dakle, za jedan trik ti može trebati, ne znam, nedlju dana, možda ti treba i mjesec dana. Mjesec. Ali, iako ti naučila to, treba ti dosta da vežbaš, da usavršavaš, da uskladiš jednostavno odlačenje pažnje, komunikaciju sa ljudima, razumiješ? Znači, vi brdo neki stvari niste primetili sad dok sam ja radio ovo, naravno. I, naravno, potrebno da imaš malo magije u sebi. Da.
Znaš te, mislim da je mnogo nezgodno, na primjer, na televiziji, jer oni sve vive svakog trenutka. Ti nama možeš da skreneš pažnju, da nas nešto pitaš, a oni kao mogu da budu fokusirani. Bukvalno, ne znam, možda je baš teško da se snimi. Slow motion snima, prosim se pažnji. Ljudi koji gledate, ako ste vidjeli nešto što mi nismo, slikajte i objavite na story da mi to vidimo. Ne. Da, nemojte to da radite. A inače, ti snimaš za TikTok, jel tako? Tako je, da. Instagram, YouTube, jel imaš svoj? A YouTube nemam, još uvijek ne, ali TikTok, YouTube, TikTok što... imaš. Mi smo neke klipove s TikToka tvoje uzeli da pokažemo ljudima šta radiš, tako da možemo da pogledamo jedan od tih TikTokova da vidimo. Može? Da, ajde. Dobro. Da, ovo pretpostavljam kako je urađeno. Da si skočio u vodu, je li tako? Ne, magično sam nestao. Šta pričaš? Vidi se na snimku da je nestao. Ovo zapravo nije bilo planirano da bude trik. Ovo je snimljeno ovako iz zezanja. Bio sam na Lefkadi prošle godine. I eto, čisto mi je palo na pamet. Znači, ja ovo nikad nisam nigde video, niti sam nešto planirao da uradim, nego je to nešto, znaš, samo je tako spontano naišlo. Ja sam to stavio čisto radi fore, znaš, kao na Lefkadi sam, znaš, da vidi ljudi. I kao, što najveći fazom, masa ljudi me pitala ispod komentara kako si to uradio, gdje si nestao, tako da, eto, klip je dugo do milion pregleda na TikToku. Ja sam to zapravo video kod tebe na Insta storiju dok si bio na Lefkadi, ono kao bio običan story, samo bam, otišao na TikTok, milioni gleda. Pa da, dosta ovih komentara sam dobio na storiju, onda kao, ajde, što ne bi okačio. Tako da, ispalo je cool skroz. Vole ljudi, ima puno tih nekih magičnih klipova na TikToku, ono, ima popularnih mađioničara, tipa Zek King. Jo, ja njega pratim. Oni kao mađioničar i super u montaži. Ali kao prvom da znaju trikove. Još neki trik, tipa s Rubikovom kockom nešto. Pa imam, da, ali ja sam mislio to da ostavim za kasnije. Ajde, mogu da te naučim kako se slaže Rubikova kocka regularno kad je slažeš i kad je slažeš kao Nikola. Hoćeš tako? Okej. Znači, regularno... Hoću kao Nikola. Regularno znam, tako da ćemo kao Nikola. Ali možda neko ne zna regularno. Prvo za njih dvoje. Znači, prvo se slaže bela strana, jel? Evo, ja ću to jako brzo da složim, nema šta. Već mi je složen deo. Okej, to je beli sloj. Sljedeće, obično ljudi slažu sljedeću stranu, ali ja ću složiti sljedeći sloj, okej? Treba će nam malo vremena. Možete vi nešto da pevate uspuno. Kao trala, la, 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 makre se. Koliko možeš da slažeš na regularan način sekundi? Na regularan način mi treba, pa regularan način je 3 milisekunde. Šalim se, svetski rekord je 6, nije 6 sekundi, 3 sekunde. Ali neki moj rekord, ja nisam previše išao u tome. Da, ja mogu za dve. Ja u prosjeku negdje slažem za 40 sekundi, kao što ste i sad vidjeli. Evo, kad dođete do ovog dijela, dosta ljudi ne znam da možete da čitujete ovako. To nije stvarno čit, to može svaka kocka da uradi i nemojte da se brinete ništa. A to sme da se radi. Tako se slaže kocka. To legalno. Da, to je legalno. E sad, ako slažete kocku kao ja, to će ovako izgledati. Dakle, kocka je izmešana. Okej? Koliko god puta. I sad, ovako izmešanu kocku, dajte neki close-up. Slobodno, slobodno, nije nikak problem. Kako god bila izmešana, ono što ljudi ne znaju je da može da se složi u 21 pokretu. Jesi znao to? Ne. Eto, sad znaš. Čekaj, uvek se slaže u 21 pokretu ili kao najmanje moguće pokrete? Tako je, to je najmanji broj pokreta za koji možda složiš bilo koji kocku kako god bila rastavljena. Znači, taj što je 4 sekunde slagao, on je 21 pokret. Da, samo što vam to znao na pamet, onda je vrteo kao što sam malo prvrteo. E, dakle, imate sreće, danas ćete vidjeti tu metodu 21 pokreta. Kako to izgleda? Znači, ovo je jedan pokret, jel? Dobro. A ovo je 20 pokreta. I trenutak čitam. Ovo je moja kocka! Ovo je fake kocka! Gdje si kupio ovu čarobnu kocku? Uzmo ovako, brate, i ovo radio je ovako se složilo sve. Ne bi samo da je polomiš. Vi ste se dogovarili i to. Bukvalno, Cone, šta si radio s kockom? Brate! Kako si to radio, Cone? Šta si radio? Moram da ti priznam, tvoja kocka može da bude i magična. Znači, o čemu se radi? Ovo malo pre bio standardni način za slaganje, ali evo da probamo jedan magični način. Evo, Jana, sad ćeš mi ti pomoći. Plaši. Gledaj ovu kocku i sad, malo pre si vidjela kako izgleda sklopljena kocka, tako? Hoću da zamisliš u svojoj glavi da je ova kocka složena, ali moraš dobro da se koncentrišiš, okej? I da gledaš u kocku. Plaši. Ja se što, ona misli on ništa nije uradio sa prstima sada. Da, bukvalno ništa nije. On je uradio ovo. Brate, ako pomeraš ovo, znači toliko perfektno pomeraš da se ne vidi. Razumeš, a moraš da pomeraš.
Znači ti... Čekaj, ako se šest godina baviš magijom, koliko se dugo baviš Rubikovim kockama? Na Rubikovu kocku sam počeo da slažem pre 10 godina. Čak znači duže od... Tako je, da. I na početku sam radio trikove samo sa kartama, međutim, eto, to je posle prelost na Rubikovu kocku. I Rubikova kocka su zapravo trikovi koje najviše volim. A postoje još neki trikovi sa Rubikovom kockom, osim slaganja? Pa, postoje, naravno, ali da, to bih ostavio možda za neki sledeći put, ako opet ne boš... Poneseš svoju kocku. Nešto, Morat ću svoju kocku. Trenutno radim na jednom triku koji će biti izvrstan, evo, vežbam ga. Ne želim da ga pokazujem nigdje dok ga do savršenstva ne uvežbam, tako da kada bude bio, evo, dolazim prvo kada vam pokažem. Može, da. Koliko si dugo vežbao tako jedan trik, ono, kao, jesi ga ti osmislio? Ne verujem da si ga... Jesi ima neki trik koji si ti osmislio? Ima dosta trikova. Pa ja se trudim da, mislim, naravno, možeš ovo da vidiš... Možeš da budeš originalan kao manje. Tako je, ima. Ja sam kao mlađi gledao, eto, Discovery, onaj program sa David Blaine-om, sa Dynamom, to ste svi gledali kao mali, jel te? I to me možda i zainteresovalo da počnem da se bavim ovim, jer mi je uvijek bilo kao kako on leti, znaš, kao kako sad on hoda po zgradi, ne razumiješ. Kad si nalazi, da letiš. Da, i onda je počelo od toga i treba ti dosta vežbe. Znači, ja sam neke trikove smislio, trudio sam se da sve trikove koje imam, da je neka moja varijacija na nešto, da ne bude to suva kopija, ne volim, volim da budem originalan. Ima dosta stvari koje sam ja osmislio i nekih sitnica koje sam ubacio kako bi bilo unikatnije i lepše za izvođenje ljudima, za način posmatranja. Tipa, ne volim da iko s kartama radi, uzme novčanik i zapali vatru, pa onda radi. Da. Ili kao, hladno mi, ajde da otvorim novčanik, a sad mi je lakše. Ja mi smo se ti i upoznali uz taj novčanik baš. E da, to ćemo da pričamo. Ajde sad da pogledamo sljedeći TikTok, pošto smo spremili nekoliko, pa ajde da vidimo šta si još to, kako si to osvojio TikTok scenu. Ajde, da vidimo. Ok, znači pratite ovo. 3, 4, sad. Kako? Ali reakcija... Ova faca na kraju smo mi, onako. To sam ja trebala. Ne, ova faca mi je omiljena reakcija. Meni je to magija. Meni to nije trik, to je magija. Vukala je ona nerealna, znači, stvarno svaka čast. Pa to jeste me posao da te uvidim da to nije vještina i neko skretanje pažnje, nego da ti ne ostane drugi izbor, nego da kažeš što je magija. Da. Ajde, ubedi me da Deda Mraz postoje. Da Deda Mraz postoje. Sad kad izvodiš da... Evo, ja imam nešto što ima i Deda Mraz, sad ću da ti pokažem. Ne. Ovo koristi i Deda Mraz. Imamo. Ovo Deda Mraz ujutro. Malo magije. Što piše magije? Ovo sipaš u karte ovako. Da, to sipaš, znaš kao pospeš na karte. To je bila priprema za sve trikove. Pospeš malo na karte, malo na neku kocku. I eto. Mogu malo da vam dam, ako hoćete posle da probate da radite trikove. Postanemo magični. Malo. To bi bilo brutalno. Za svega stavro, što si ti uradio? Onako da ih, brate, flipuješ. Dobro, veš si to, tim vidim da si. Da, ja sam vežbao ovo. Hoćemo da pokupimo samo što je sada. Profi. A što kažeš, ocen od 1 do 10. Hoćeš da mi držiš časove, jer to je pitanje koje mogu da postaviš. Naš današnji gost je mađioničar Dušan Vuković, kao što vidite. Šta ćeš sledeće, koji ćeš trik sledeći da nam pokažeš? Znam da bacim kartu, jel može to? Ja sad kad odleti negde. Bacim u kameru. Ne znam da se videlo kako leta. A nije tamo kamera. Pogodio sam tamo nekoga. Sam da pogodim kameru. Jenny, da. Ajde dok Dok se mi, dok ja pokupim karte da pogledamo sledeći TikTok. I don't know what you worry about me. But if you can't get it all out of me, you're gonna let me force you, baby.
Ali ovo su najveće. Ti si ovdje cigaru, iz cigara izvadio kartu, a? Tako je, da. Magije. Magije. Ne, inače ne pušim, onda su se ljudi kao baš zabezeknuli kao Nikola sa cigarom, kao šta je ovo. A u stvari kaže. Deo tri. Deo tri. Rekvizit. Spomenula se reakcije, definitivno su reakcije ljudi nešto što me najviše održava u tome da radim ove trikove, zato što, ajde, znači ja uživam u tome da vam pokažem to svakako da je neka vrsta umetnosti, ali reakcije su nešto što me svaki put obori i iznova i iznova samo želim da izvodim još. Jeste, da. Si dobio ono velike pluseve kod devojaka kao uz pomoć trikova. Si iskoristio to kao neki starter. O tome se ne priča, da, ali... Ali jesam. Naravno da je plus, naravno da je plus svakako. A moraš viš da je lik u klubu radio trik, šta ono... Ne, bukvalno. Pa nekad smo kod kluba... Kao okupio u Satare. Ja sam Nikolu upoznao to večer, bukvalno kad si snimao ovaj TikTok, to jest to je prvo bio šta story, na šta si teo prvo do... Ne, to je zapravo samo ovako snimljeno. Ja sam planirao da mu uradim trik. Da. Zapravo nisam planirao, ja tako ponekad nosim neke zanimljive starčice sa sobom, gdje god izađem jer ja te mađoničar sam. I eto, ispostavilo se, mislim, ja nisam znao celu tu ekipu s kojom smo se to već poznavali, bila je to moja najbolja drugarica i možda još neko. I kao, eto, bio je after neko putovanje, ako se sećaš. I čini mi se da sam random počeo nešto, da sam zapalio novčanik, da sam time upalio cigaru nekoj devojci. I to su se ljudi poznali kao, a ti si mađioničar, kao, aj nam pokaži nešto. Da, i onda je to prva asocijacija bila ta cigara koja je bio prvi put da sam izveo taj trik. Ovo što vidite na snimku je moje prvo izvođenje ikada. I uspeo. Trika, prvi put i uspeo. Da. Wow. Znači ono, divljenje, bukvalno. Da, bilo je malo onako, pa prpe, da li će to biti okej? Ne, ali ludnica je kad to u klubu radiš, jer kao u klubu su im kao ljudi pijeni, pa im kao koncentracija, znaš, ide levo, desno, pa je 2-3 ujutro, razumeš, pa znaš. Da, sigurno tri puta jači doživljaj kad si pijen. Dobro, oni su oduševljeni kad vide neko kako pije vodu u tom momentu, razumeš, ne, neko i pali cigaru, znaš. Da, mislim da je lik što je izgubio cigaru, pa zovno, brate, to mi je bila poslednja, kao ono, brate. Što tu? Što baš meni, ono? Ćemo da najavljamo sljedeći segment. Najavit ćemo točak nesreće, kao što znate, mi uvijek naše goste volimo da izmučimo do kraja. Bukvalno ćemo najaviti točak nesreće, a prije toga da pogledamo klip. Nikola je snimao sa Đotom, bio u gostima kod njega, izvodio je neke trikove, tako da pogledamo to. Mešaš ko neka baba, čovječ. Ja znam ovo i znam ovo, vrati. Sljedeće mešanje. Ovo su stvari koje znam, razumiješ? To je da... Dobro, to je malo bolje. Jel moguće da uvek stavljam bipovanje? Nemoj da pričaš da... sve vrijeme, razumiješ? Moram bipovati svaki put. Svinja. Ne, čovjek nije na family friendly kanalu, ne. Gledaj, ovako se mešaju karte, ovako se u kazinima mešaju karte, to će da te naučim. Da vidimo ono mešanje mađioničarsko, mađioničar. Mađioničarsko mešanje ti ovako mađioničari mešaju karte, znaš, vidiš ovako. Razmešaš, pa se malo hladiš, pa nastavi da ih mešam. A kako ono, kad prebacuješ iz ruku? A, pa ne, kažeš, karte su razmešane, razumeš, i onda su stvarno razmešane. Samo molim te, samo baci ovako. A, samo da je... Samo da izleti. Kako može, brate? Sad možemo da počnemo. Znaš da mađioničari mešaju karte, pokazao sam ti lice na lice ili pozadine s pozadinom, ispruži obe ruke. E, mi ćemo ovaj put da mešamo, spoji slobodno. Da, mešat ćemo karte lice sa pozadinom, okej, na taj način ja ne znam raspored karate, ali tako? Dobro. E, tu slažeš se dobro. Karte su izmešane i po meni je najbolji mađioničarski podvig u ovako izmešanom špilu naći 4 iste karte. Jel može? Znači, prva karta je kralj i mi sad moramo nađemo 4 karta. 4 kralja, dobro. Okay, a ti si mješao karta, ali tako? Dobro, jesam. Presečemo ovako, paf, 23. karta, to je drugi kralj. Dobro. Dobro. Jel vidiš da kralj nije na vrhu? Dobro. Treba nam kralj karo i samo ovako prođeš rukom i to je kralj karo, razumeš, onda skače na vrh. I sad, to su ti tri kralja, treba nam još četvrti kralj i vidiš da su karte razmešane, ali tako? Ajde. Pusni prstima. I reci abrakadabra. Ibrakadabra. Šalio sam se, ali evo je sad. Rekli smo, ti si pustio prstima, rekao ibrakadabra, la la la, i sad karte treba da budu sve normalno izmešane, osim tvoje karte koje je trefio, tako? I nemoj da mi kaže da je jedina okrenuta karta. Nemoj da me, daj mi ovo. Ma nemoj da me prdaš, brate! Ali ove reakcije ljudi, nemoj to da radiš, buras, pomeri, kako si to uradio, te bro, izađi na kraš. Ja malo pre ono kao, ne mogu da komprehendujem, ono ću da izađem samo. Još nismo našli tu kartu. Ne, da, Đote, ja smo nekoliko puta snimili klipove, ali svaki put reaguje, ono baš strastveno to. Kako da ne reaguje, bro. Kako da ne, a mi smo našli jedan video i zanima nas da nam ti kažeš svoje mišljenje kako je taj čovjek to uradio. Aha. On je došao pa ne moraš baš da odaš, znaš, ono, pošto kao mađioničari ne vole da odaju. Pa, zato sam i da rekao. Ali kao, možeš da kažeš da li bi ti to znao da uradi, znaš, kao ili... To,
Tako da pogledamo taj, okay, da pogledamo taj klip svi zajedno. So you take a small step forward like that. Move, move. And that's what you get. See what I'm saying? Is it in your pocket for sure? Yes or no? If I can take it in 2 seconds, it's not, right? Did you have pan, anything in your hip pocket, anything that you concern, anything in your pocket down there? Nothing in your pocket? No? Okay, then I... Ovde u suštini vidimo da mađioničari mogu da kradu. Mogu da budu lopovi. Ovo je... iskreno, po pričama tih ljudi koji rade to, navodno niko njih nikada ništa nije ukrao. Međutim, eto, jedina stvar koja je mene odvukla od toga da ovako nešto usavršavam i učim na nekom zavidnom nivou je to što ljudi čim vide to pomisle da si neki lopov i odmah to daje neki loš utisak. Da, tako, pa, da, pa da, si učio da, ti nešto tako. Pa, ja nisam učio to, mislim. Ja znam kako se to radi. Rekao sam, to je sve do odlačenja pažnje. Znači, evo, ja dajem fokus na tom satu, uzmem ti telefon, pa razumeš. Mislim, da, uzmeš kravatu, kao pomaziš ga tu ovako i kao skineš i kao da. Da, mislim, dovoljno ti je nekoliko dodira sa osobom. Evo, ja ću ovo sad samo za potrebe snimanja da uradim, inače ne radim ovo u stvarnom životu. Ali eto, dovoljno ti je nekoliko pokreta sa osobom, ali to ne mora čak da bude ni sad, nego razumeš, možda sam to ranije uradio, kao na primjer kad smo prolazili ovde i ja sam evo, na primjer, pokupio tvoj telefon, jel? Buraz! Ja sam sad provalio da su meni... Buraz! Ja se uvodio za džep! Gledam gde mi je telefon, buraz! Kad? Da, pa dok smo prolazili ovde. Mislim, očigledno je bilo nemoguće za nekoliko Volik, pokreta. Volim, kad bude Nikola pušta studiju, radimo pretres jedan. 4 metra. Ali ovo stvarno ne radim u stvarnom životu. Ćemo ostaviti vama. Ja ispred zgrade samo telefon da ostavim. Da. Ali ono što je bitnije, mi smo te doveli na naš izazov Točak nesreće, da radimo izazove. Svaki put gost ima čast da zavrti prvi. Inače, imamo jedan twist. Obično, onaj ko neće da radi izazov, postavljamo jedno triki pitanje, ali sada, ako ti nećeš da radiš izazov, ti radiš neki trik nama. Umesto pitanja, znači radiš trik. Nama odgovara, tebi odgovara. Možemo da ti pitamo neko triki pitanje dok radiš trik. Realno, to je onako double trouble, tako da to smo već spremni da uradimo. Imaš čas, tako da možda zavrtiš u smeru kazaljke na satu. Znači, ka nama. Znači, baš da onako... Malo jače ili... Možeš, možeš. Kako hoćeš. Čvrst nam je točak. I pašće ti na lakiraj nokat. Na lakiraj nokat. To je realno. Ovde imamo lak. Ajde da krenemo. Ovako. Hoćeš ti samo, hoćeš da ti ja na lakiram? Pa ajde ti mi na lakiraj nokat. Šta, ne znaš da lakiraš nokat? Da sam ne smije još više. Ne znaš da lakiraš nokat? Došao si na moju emisiju, ne znaš da lakiraš. Ne moraš. U, čeka, ovo je kapa. Ovo je baš. Ovo lepo mi riše. Kako sam, brate, ovo prvo, pa... A dobro, ima i gorih. Prvo pa muš, daj noftić. Koji ćeš? Pa, hoću samo jedan, ajde. Samo jedan, pa jedan. Dobro. Mali. Već sam se ukrenio ovako da se vidi. A Jenny, ja ne verujem. Znači, ovo je. Ja ovo radim, inače. Daj, bukvalo. Svoj kevi. Pa nemoj da mi ispravljaš ceo prst, čovječe, samo nokat. Čekaj. Na lakiraj ceo prst, piše. Ja obalja se danima. Savršeno, savršeno. Divno. Gledaj, ja. Ja, kao da si prebio nokat, ono. Da, ja. Novi trend za mađioničare, postavljamo trendove, morate da imate nalakiran mali prst. Okej. Pa da nisam ja da vrtim sve ovo. A, možemo i taj twist da uvedemo, da samo gost vrti. Zvrti dva puta. Imaš dobre ideje. Što da ne? Ne, ajde. Dobro, ajde, ja ću. Ja imaju dugi jezik. Stavi Carmen, ne! Ne, ali baš sam gledao, ne piše stavi Carmen na usta, tako da biram da mi stavite nešto, negde mi nacrtajte nešto. Staviš Carmen, brat. Ne, apsolutno neću. A najbolje ti je na usta. Ne, ispoš to izazov kao glas da bi ti kao domaći. Ali, biram pitanje. Ne, stavi Carmen. Ne, stavi Carmen. Neću nositi Carmen. Prespošno. Ne. Ajde, sonet. Nema šanse.
Ja sam prošli put stavio karmen. Zašto se onem, pa mislim, šta je to strašno? Šta je to da stavim karmen strašno? Staviš ja. Pa, Jenny, ja svaki dan. Da, i Duksa je stavio. I ja sam stavio isto. Dobro, Duksa je Duksa. Ja je lakirao nokte. Duksa je Duksa. Ajde. Čuli ste čoveka, držim do sebe. Najde, postavi mi neko pitanje. Onda bolje ti, pošto ga kao poznaješ, jel? Ajde. Može pitanje odmah. Da li se nekad smuo sa svojim fanom? Razmišlja da li da kaže ili ne faza. A? Pošto znaš odgovor iste sekunde, vrlo. Pa ne znam. Bukvalno znaš. Nemam pojma. Pa nisam se official smuo, tako ću da odgovorim na to pitanje. Šta to znači? Okay. Šta to, ne znam ja šta to znači. Okej, okej. Ko treba da zna, bolje stavio karbin. Ajde ti. E, da vidimo. Ne! On je sav srećan. On je sav srećan doneo ovaj luk. Misleći da će neko... Da, ja sam poneo ovo. I fora je bez ruku. Znači ono... Ja ću pojesti ovo luka. Ceo. Ceo. Suzi mi idu kad gledam. Ceo poješću jedan zalogaj. Fin. Bacimo žvakicu. Skinemo luk. To da. Taman doručak. Ovako da pomenem, da zezam kamerama. Uo, smrdi, brate. A smrdi. A dobro, sveže. Sveže. Jutro sam ga uzao, tako da je svež. Ubrao. To je olakšavić ovo kolo. Iz bašte. Nemoj da smuvaš fana danas. A, čekaj, uvodit će me grč u vilici. Znaš ono, kad grizeš i osješ da te hvata grč u vilici, razumeš? Suze će ti krenuti. Jako je čudno ovo. Scene su sve bolje i bolje, brad. Kada pokušavaš da smuvaš lukaj? Brate, ne mogu, ajco, ne pripomozi mi. Ja držim ti s ove strane. Šta ćete zajedno da jedete? Aja. Aja, aja. Dobro, još 20 grizeva i to je to. Na trenutki im ukus jabuke. Pojedi. A pojedi zaloge, ja moram samo zaloge. Evo sad da danas neće da pođe. Razmišljaju si o tome. Razmišljaju si o tome. Si dobro? Pa ti si smislio izazov, šta da ti kažem? On je... Ja sam očekivao, imao sam 33% šanse da dođe meni. I jebi ga. Kako 33%? A, da, matematika. Ti si na redu. Dobro, ovo se osvrćalo. Tebi pada nacrtaj nešto zatvorenih očeva. Ili možda da uradiš neki trik zatvorenih očeva. Imamo tablu. Trik zatvorenih očeva. Ajde. Jel možeš da uradiš trik zatvorenih očeva? Pa sad razmišljam o tome što bi mogla ti uraditi zatvorenih očeva. Može. Zamisli lik uradi trik, ono, a ne gleda. To želim. Da, dobro, okej. Ajde ovako. Pošto treba da radimo od početka zatvorenih očeva. Dobro, okej. Evo... čekaj, kako da... Jel imate neku maramu da vežem nešto i da mi neko drži oči? Ne, zatvori oči, verujemo ti. Verujem. Zatvori oči, ajde. Verovat ću. Veruj mađioničar u vas. Znači, sve što treba da urodiš, da dodirneš jednu kartu. Ne da je samo da dodirneš, okej? Samo da pipnem bilo koju. Evo, dodirnu nas. Tu? Okej, ovo? Da. Si siguran? Aha. Samo da je osetim koja, okej. Zapamti je. Dobro, aj pokaži ka kameri, čekaj. Kaži, pokaži, čekaj. E, videli smo, stani. E, da ti pročitam misli. Obično kada radim ovo čitam reakcije ljudi, ali sada ću baš morati da ti pročitam misli, pošto jel te ne gledam, okej? Znači, razmišljaj da li je karta crvena ili crna, okej? Razmišljam. Dobro. Po intonaciji tvog tona vidim da si smalo uzbudio na crvena, pretpostavljam da je crvena. Baš sam se uzbudio na crvena. Ooo, buraz, već vidim. Već vidim. A to 50-50%, to nije teško. Ja sad sam smanjio šanse na 26. Ok, razmišljaj, crvene karte su srce i karo. Razmišljaj da li je tvoja karta srce ili je tvoja karta karo, ok? Mislim da si... Da, ok. Srce ili karo. Hajde, reci nešto da mi pomoš. Srce je karo... Ne treba ništa da kažeš, stani. Karo. Znači, dobro, osjećam po tebi da lažeš, znači pretpostavljam da je srce. Idemo, masti se, masti se. E da, sad će mi trebati pomoć. Zapravo, sad mi treba da ti izgovaraš svaku kartu ponosob. Znači, govorit ćeš kec, dvojka, trojka, četvorka, petica i ja ću po intonaciji tvog tona da probam da skontam koja karta bi ne može. Samo izgovori od 1 do 10 sve ove brojeve, ali može? Da brojim od 1 do 10? Da. Ok. 1, 2, 3, 4.
E, ne možeš tako, moraš polako. Da. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4. Dobro, nije ništa od ovog. 5, 6, 7. Dobro, čim si izgovorio tako 6, znači da je 5 ili 6. 8! 9. 5, 6, 5 za srce. Puro, pojši ovaj luk. Dobro, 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 jeste. Wow. Neverovatno. Wow. Bolje vam pokazali. E, sad ide ono, gledao si, ne razumiješ šta. Vidio si 100%. Co ne vrti? Daj mi neki karmijen opet. Prvo sljedeće. Nacrte je rate, ne crte na licu. Znam šta je to, kako mi je skrminom? Onako nacrtaš. Imamo iza da i to bordo, tako da biće ti nakratno. Aha. Tu je. Tu je ono kao linije, dve ovdje linije. Ono kao Rambo, ono. Da. Ideš u boj. Kada si bio u borbi? Je se ovo teško skida, Jano? Da. Stvarno? Bolje stavio karmije na usta i pitao onda. Da, možeš lako. Svakako ova igra je ratnička, tako da u skladu sa igrom. Oooo, Matumba man! I tako do kraja misije bud. Spreman si za sljedeći izazov, Balon Challenge, bro. Spreman za rat, Buraz. Da, to više niko nema ono, šanse, ozbiljna si konkurencija. Sada, Buraz, naletite na moje balone, bri! Izvinimo. Ništa, Duksa. Idemo dalje. Ajde, još jedan sad luk. Sad idemo radi sve. Još jedan luk. I uradi kolut. Dobro, nije toliko loše. Slomit ću glavu na ovom parketu. Še da se pomerim. Uradi kolut, u zagradi slomi glavu. U zagradi, kako da uradim kolut? Jer ti treba neki jastuk, nešto? Ne, ovako je teže. Mi nemamo jastuk. Ajde, u ratnom smo fazonu, znači... Buraz, razbit ću se ovde. Evo ti. Buraz. Ne, stavit ćemo ovaj. Sorry, Jenny. U skladu sa peticom srce. Mora da se zagreje malo. Kad domaš i jastuk. Ako zanima kako se zagreva za kolut... Ovako. Radim, brate, slav sklodi. Se mi zagrevam. Zagrevamo se za njegov kolut. Juh, daš kako se prospe, brate. Bukvalno njegove noge će otići tamo negdje, samo da vas upozorim. Da se sklonim. Aja, dobro. Nije to... Oćiš im nazad. Sad ustanem ko ninja, brate. Ne moraš im nazad. Pa ti nemaš ove linije, nisi još ovaj toliko opasan. A što ne u vazduhu? U kolotu nazad u vazduh. Evo, sada ćemo vratiti u gajića da cimamo za to. Beži, Jenny, mogu sklanji se. Šans. Dobro. Za Dijuk sas idemo dalje. Nikola, imaš čast, vrti. Nikola. Već ja. Ti si na redu, da? Zar nije to on, a nije? Nije to. Sljedeći je uradi sve. Uradi sve. A, ja ću odgledati da je neki trik ovoj stranu. Šta je da je ostalo uopšte? Dobro, i nije toliko strašno što najgore, ali... Da, pre bih radio trik, definitivno. Radio bi trik, ili? Mislim, ako moram, aj radit ću trik onda, šta se... Ili, radit ćeš trik i odgovorit ćeš na pitanje, to smo se dogovorili malo pre. Ili da odgovoriš na jedno pitanje... Dok radi trik, dok radi trik, to smo rekli. Odgovorit će na pitanje dok radi trik. Ja bih pre rekao da njih dve nisu vidjeli trik i da bi definitivno bio red da bi ono pokazim neki trik. Ja se plašim, iskreno. Nadam se da nije nešto da će vatra, tipa da izleti na... Uzet ćemo mu novčanik. Možemo da ti uzemo novčanik. Možeš, ali ne stoje već. Treba da ustanemo ako ti je lakše. Ne, meni je super da vi tako sadite. Treba će mi telefon, jer sad, realno kad bi vam rekao, zamislite jednu pesmu, je li tako? To je jako širok pojam. Verovatno bi vam misli bile obuzete onim što vidite sa strane i to ne bi bilo relevantno baš, znaš. Tako da, ja ovdje imam jednu listu u telefonu. Samo da otvorim beleške. U stvari ne, ajde pred vama da sve bude korektno. Znači, imam listu na telefonu sa 100 naših pesama. Nadam se da ih znate, da nisam ja samo kao... Ok, popularno su, tako da pretpostavljam da znate. I sad... Jala, brate, Buba Koreli. Naprimjer, ok, to znate. Yes, eto, onda, ajde ovako, zamislite jedan broj od 1 do 100 samo. U sebi? Da, prvo u sebi. Jesi sigurno da želiš taj broj. Daš ti šansu da se predomisliš. Ili da ostaneš u tom broju. Pusti čovjeka da uradi trik s ovim, vrati, šta mu podaš u trik. Samo ništa mu kažem, sad ima ove, znaš. Samo ja sam mislila. Ne, samo ti. Ok, i reci ga na glas. Ja sam smisla za svaki slučaj. Sada, da kad će ga zamislila. Ok, 28. Jel si sigurna? Da. 100%. Dobro. Ja ću primijeti telefon da viš da ne radim ništa, ok? Da ne radim ništa, klikni u notes.
Crowns. Tako je. I u Balkan R&B. Balkan R&B. I pogledaj pod brojem 28 koja pesma je u pitanju. Nemoj da mi kažeš, samo pogledaj. Okej. Okay. Znamo da je. Da li znate tu pesmu? Znamo je, da. Je li ti znaš? Odlično, evo ja neću da gledam. Okej. Okay. Šta može da bude, da? Ostavit ću ovo ovde. E, i sad potrebno nam je da ti izvučeš kartu, tako? Ona je izabrala jednu pesmu, ti ćeš izvući kartu na neki standardan način. E, okej, okay, samo da vidimo, ovde su oni isprevrtali ceo špil, pa moram samo prvo da ga namestim, da ne bude kao... Da ga bacim, ja ti dajem ovakvu kartu, sve se okrenuto. E, dobro, čekaj, sekund. Kako ide, Caj? Ide ratnički. Sad kao krv. Ja se odlučio da obrišaš. E, sad su sve okrenute na istu stranu. E, znači, ista stvar. Obično trik ide se izvuci kartu, ali tako, ali mi ćemo da radimo nešto malo bolje. Reci stop. Okay. Stop. Ok, zapam ti kartu. Može. Odlično. Okay. Pokaži kameri, ja nešto gledam. Gdje se? A, može. Dobro, može. Aha. Dobro. E, i vrati je ovdje negdje u svijetu špijela. Jesam. E, sad ću ja tebi da dam da promješaš špijel, da pokažeš kako ti divno barataš kartu. Jo, ja ne znam to lepo. Ja, i ti si kao one babe što igraju vreme, znaš? Kao baba, ovo. Babe što igraju vreme. Ja ne bih mogla bolje. Da, evo izvoje. Dobro, to je odlično. U suštini mogla si da promješaš kao što mešaju u kazinu, znaš? U suštini ne znam to. Jel te? Imaju onaj specijalan način kako mađoničari mešaju karte, znaš. Joj, znam i da vas mogla si verovatno nešto od toga, ali znam da te mrzelo da radiš to da, pa si izabrala. Da, do toga je. Ovo je najlakši način, da, mogući. Dobro, dakle, sad kad su karte izmešane i karta je u sredini špijela tvoja, ti imaš jednu pesmu na umu. E sad, što je meni potrebno? Potreban mi je telefon, ali ja ne znam gde sam ostavio telefon. Bilo? Mislim da si u džep stavio. Hoćeš da me pozoveš samo, Cone? Treba mi za... Ma, za nastavak trika. Kuva, kuva. Opasno, opasno. Ono, kad neko ukrade telefon mađioničaru, je. Da, sad su oni meni uzeli. Karma. Šta misliš u kom je džepu? Aha. Čekaj. Ne, bila mi fora sad da zvoni kao kod tebe, znaš. Da, da. Znaš, bi bio fasciniran. Aha. Kod tebe zvoni, a? Sekund samo. Tamo je, da. Čuje se. Aha, evo ga. Koja je bila pesma, Jenny? Mogu da kažem? Leto je. Ne! Ne! A samo sekund, koja je bila karta u pitanju? Jo, koja je bila karta u pitanju? Osam... na sedmicu. Osam pik. Buraz, kako? Okay. Kako? Šta? Ovo je bukvalno najbolji trik, najbolji. Znači, verovatno. Buraz. Ovo je genijalno. Ne verujem. I čekaj, dobro, neću da ti pitam to. Šok. Aj, oj, brat. Znaš kad nema sreće, kad ne može ništa da kažeš, samo wow. Samo ono kad te neko me moreše u kontaktima 8 pik, ono, stara, ja ne znam šta da kažem. Šta ćemo ti da ti izgleda te i nazove vas 8 pik. Sada ćemo ti da ti me morišemo. Neko ostane 8 pik. Ljudi, ovdje smo završili naš točak nesreće. Igrali bi mi još, ali jednostavno nemamo vremena. I najavljamo spot od Ariane Grande. Ona izbacila novu spot, novu pesmu. I nastavljamo našu igru sa balonima. Idemo u rat. Izazov sledeći. Da poslušamo Arijanu. Bukalo cone, ja znači kao da nismo normalni, ona došla. Jel'o? Inače, bravo Arijana, bravo, lepa pesma. Ove, pre nego što krenemo sa mojim omiljenim izazovom, mislim da to kažem za svaki, jel' dobro, ne veze. Svi izazovi su i omiljeni u ovoj emisiji. Da, naravno, zato što je dobra emisija. Želim da se zahvalim sponsorima ove emisije, a to je Essence Cosmetica. Nalazi se upravo ovde ispred mene, kao što možete da vidite na stolu. Šminkala sam se koristiti njihove proizvode, tako da meni šminka stoji tokom cijele emisije i zahvaljujem se puno na tome. Možete ih pronaći u Liliju i Demu, kao što možda već znate. Uglavnom, ja ću sada ovo da sklonim sa stola da nam ne bi smetalo kad pravimo ove izazove. Da. Tako da, da. A mi ćemo da igramo balon challenge. Ako ste u nekom prefilmu ste gledali, to je znači na domu balon. I stavimo ovako na čašu i fore da se oduva čaša sa stola i najbolje od tri pobeđuje. E tako? Neće. Ali jedno je fora što nemamo balone. Balone? Da. Mogu ja da vam stvorim balone ako hoćeš. Jel možeš? Pa mogu, mislim, nisi mi tražio, ali ajde da vidim. Au, brate. Verujem da može. Šta iz upaljača će se pojave balone? Da, sad ćemo da vidimo, ja se nadam da će moći da se stvore. Okej, okay. Bitan nam je ovaj ovde... Papir. Papir, da. Jedan, pa, jedno parče maramice može, spremi. Da.
Što? Kad će prestati, vrati? 50 komada. Pa mislim što dva je onako za neke osnovne. 10 emisija unapred imamo sad. Imamo balona, brate, ko hoće. E, ali pre toga, mi smo rekli da znamo da bacamo karte. Tako da meni palo na pamet da ja s Nikolom probam da bacamo karte, da oborimo čašu sa stola, da vidimo ko će prvi da pogodi. Ajde. Znači, ko staćemo nas dvojica ovde, vas dvojica sačekat, pa ćemo onda igrati balon. A što onda drži? Aha, dobro, slučajno si sam. Nemam dovoljno velike. Problem, previše balona sa spavnom ovdje. Ti ja gaćemo ovo, je li tako? Da, treba da srušimo čašu sa stola. Znači, ono ko prvi sluši pobeđa. Ko sluši ti da... A ja ću ostatak da stvorim za tebe, ta klasika, znaš. Šta? Ajde, krećemo, znači bacaj. Ovo će vidjeti da se pravi prvo onako da nas bude bacanje. Ti stvarno... Kurzo, pogodit ćeš tamo neko. Ja ovo moram da snimam, bre. Da, ja ma... Reako bacaj. Snima kamera. Srušit ću, evo je. Znači, ono, leti. I mi se izvinjavamo ekipi iza. Jer... Ajmo, brate! Ovo je prvi zao koji sam izgubio u emisiji. Hida. Mogu ja se razpustim od balone? Može, ajmo. Postaje mi neprijatno. S balonima. Kad? Nastavljamo sa balonim izazovom. A nismo morali sve da izvadimo, mislim, treba nam samo jedan. Ovo će morati da pokupimo to, nema reze. Svako uzima po jedan balon. Ja ću žuti, ja volim žuto. Ja ću... plavi. I pravimo turnir. Znači imamo ovo na 100 metrama. Ćemo sloniti. Znači da se ne možeš i balon razvijeti. Da. U sve kraju. Al smrde, brad. Dakle si ih izvadio. Nećemo sad od toga. No šta smrde, na riblju hranu? Da kontaš? Ja ne mogu više od ovo. Ne znam. Ko će biti prvi par? Ajde, prvi nek vide gost i ti, Cone. Ja ne mogu više od ovoga. Da naduvaš? Će biti dobro. Krećemo sa naduvanjem ili... Možeš. Ne, stavite balon na sto. Na sto, da. Znači stavite balon na sto i izduvaj skroz. Stavi na sto, ruke isto na sto. Ovako. Tako. I na 3-4 sad krećemo. I normalno, ko prvi pobedio 3, tači je pobednik od 3, ta je pobedio. 3, 4, sad. Ti ne možeš ovo sad? Ajde. Čekaj, ovo što ću prošli put isto nisam. Eto, nekako šansa, ali ne uspješ. Gle, od Cone izvržbo. Liga je na duo, ja razumem. Smor, 1-0. Za vam. Do prekšnje 1-0, do 3. Isto balon dole. 3, 4, sad. Kako puštaš, Cone? Ovo se ponavlja. Ovo se ponavlja. 3, 4, sad. Ja neću moći da igram. Ja ne znam da duvam. Još imaš ove ratničke opasne, ne znam da ne povediš. Baš je fora što ne mogu. 2-0, gost je pobedio. Nikola, svaka čast. Idemo dalje, onda idemo sad Jana i ja. Samo što se Jana muči s balonom. Ne mogu ja. Daš ti ja drugi balon, evo. Pa možda nije do balona. Mislim, nije do mene. Ja sam te pustio, to je lagano, to ćemo kasnije. Moraš jako. Do balona je bilo, okej. Čekajmo da ga malo... Znači, kad balon padne na... A ne, Duk se dobro igra, neće s tobom. Sad sam se sretila. Nije vredno. Vi namestite 3-4 stav. Maže? Kad se balon izduva, krećete. Kako kreativno. Sad. I Ana je jako lepo... Opa, i 1-0. Dobar pokušaj, mlada damo. Sjetila sam se da ne smem da ga diram, jedan sam putao. Može. Ajde. Kada Nikola podigne ruku, krećete. Ma daj, šta je više s tim signalim? Jel ste spremni? 3, 4, sad. Oh my god, počeli smo. Ti danas usled mladih tića. Duksa tu prducka malo po... Dec! Šta? Moj balon ne radi! Koliko jak balon! I 2-0, Duksa! Ja neću sa njim niti. Bez popuštanja, mladoj Jani prolazi u penale na Duksinu armiju. Šta je sve? Sad imamo
Možemo finale. Ne, ajmo finale. Brzinsko finale, Nikola, ajmo otraja da bude. Znači, potrudi se, Nikola. Max, ono, hoću da vidim iz tebe sve. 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 Da može. Znači, kada Jana... Recite 3-4 sad. Jana će da skoči i kad padne na zemlju, tad krećete. Ajde. Ajde. 3-4... U sredine. I ukrenuli ste. I dok sa se sprema... Šta je ovo šanse proti njega? Šizuje, brate. Zna da ga drži. Ajde, probamo svi protiv Dukse. Si uzao neki pao koji se stavio. Da, da, da. Posle ovoga probamo svi protiv njega. Ajde, da. Dobro. Sada gledaj kako ako pucite prstima, ono čaša padne, znaš. Zapali se. Ajmo. Šta ćemo sada? Samo 3-4 sad. Samo 3-4 sad. 3-4 sad. I krećemo! Borba, borba, imate tehnika. Ovo je čina. Čaka da se ja istršim. Opa! Znači, ajmo. 3-1. 3-1. Zvoje. Šta, 2-2? Dobro, će ti napad i ja odbrana. Ajde, ajde. Ajde, ja sam u odbrani. Još neki lifehack za mene. 3, 4, sad. Ajde, to. Ovo? Ne! Ovo, ovo, ovo! Zašto nisi na duo? Pa ti si ovo... Ovo igramo do tri, ovo igramo do tri, pošto su parovi. 1-0. A ne, stani, sad ostaje. Šta je duo, vaj, čekaj. 3, 4, sad. Uzimamo nove balone, brišemo vam ova dva i uzimamo nove balone. Što da uzmemo, žuti. Jel ima neko takmičenje u ovome da se prijaviš da osvojiš mezarinu nagradu? Ja ću da idem na takmičenje iz ovoga. Još jedno brzinski. Čekaj da testiramo ovo. Žuti su bolji, viš da vam pobeđuje sa žuti. Onako. Zavisno što držiš. Stavi tu na 3, 4, sad. Ne, stavi dole. 3, 4, sad. Odbrani. Pa približili se njima. 3, 4, sad. Ajmo ja da izbolega. Tražimo neko svetsko prvenstvo za ovo vreme. Kad bude svetsko prvenstvo, pozovite me. Evo, idem tamo da osvojim sve. Ljudi, završili smo svojim izom. Dođi, Jenny, Jenny. Imamo i Jenny tu s nama. Pre svega se zahvalimo Nikoli što si došao. Hvala. Hvala ti puno. Znači, iskido si s trikovima, stvarno. Pokrao si nas sve, verovatno. Posle emisije ćemo vidjeti šta si nam sve uzao. Nisam. Neki pretres. Hvala što ste gledali, ostanite na RTV-u, pratite sve ostale emisije i gledajte naš ustanak sljedeći put. Mi se vidimo u sljedećoj emisiji. Ćao! Ćao! Ćao.